Poštovani gledaoci regionalne karton televizije, veliki pozdrav. Kao i svaki put, ja vas od srca pozdravljam, nadam se da ste dobro, s obzirom na ove opet promjene vremena koje ja stvarno ne znam kako vi izdržavate. Meni se desilo juče oko 13 časova da sam stajala na stanici autobuskoj i onako, pošto je bilo jako toplo, slučajno sam gledala onako, što bi rekli klinci, blejela gore u nebesu. Primetila sam te tragove o kojima već evo godinu i više pričaju na svim kanalima, o tim avionima koji sipaju, ne znam što sipaju. I verujte, to su znakovi, znači ono kao mreža kocke gdje sam ja bila frapirana. I uporno sam onda izašla sa stanice onako u jedan ćošak ispod nekog drveta da to posmatram. Da bi se s desne s moje strane pojavile tri neke ovako linije koje su se za nekih pola sata počele da razilaze kao neke ovako kapljice. Ja sam, vjerujte, bila, znači, ono, ostala, što bi se reklo, pol njeva. I sad, pošto sam morala da uđem u prevoz i da se vozim, u autobusu sam onako ćutala i usput sve tako virkala kroz prozor, šta će se desiti? Ja vidim, to se razilazi. I počinje onako mrežasto da se razilazi, da se povećava. I jutro sam ja došla kod jedne prijateljice na kafu. I onako sam valjda začuđeno izgledala, pita me ono, šta ti je, što se nešto desilo, da stavi kafu, ja joj pričam sa to tako detaljno. Ona kaže, pa ja sam to, kaže, već vidjela dva puta i moja majka je to pratila i upratila da je 7 sati poslije toga udarila velika oluja i u roku od 5 minuta je bio neki stampedo, ruši se drveće, pada kiša, odjedan put sa 20 stepeni niže. Vjerujte, ja sam ono, bukvalno ostala bez teksta, kako kažu ljudi, mislim, izvinite, puštam muziku, normalno, ja, znate vi mene, ja to volim vama da pustim. Slušam tu jednu te istu pjesmu, ja tako dok mi se ne ogadi nešto, stalno slušam. Znači, to je zaista ipak teška istina da se nama od ozgo sipa na glavu. Znači, mi udišemo ko zna šta i ko zna zbog čega je naš narod je bolestan. Jer zaista to ne znam. Ja sam neko ko sam nekad davno gledala televiziju. Da iskreno vam kažem, kad sam videla da je to debilni program, mislim, Šerence i ostalo, Zadruge, Farme, Mjau Mjau, Fr pjesme, mislim, žene sve iste, isto isfenirane, isto našminkane, malte ne istu garderobu oblače, mislim, ljudi, ono, prestao sam. I taj televizor mi je na podu, nekad ga upalim, ono, tipa radi klime, u smislu da vidim da li pada kiša, snijeg, pa onda uporedim na internetu. Mislim, sad ja nemam, nemojte da mi pokušate shvatite da ja hvalim ove nešto na internetu. Ima i tu svašta. Ima i tih, recimo, ljudi koji su potvarali kanale, mislim, od muke neke, nema pojma. Ja sam vam već davno objasnila zašto ovaj kanal postoji, pa da se ne ponavim. Međutim, iskreno vam kažem, znači, to se desilo oko 13 časova, znači, u nekih 19.30 je krenulo takav vjetar, takva oluja. Odjedan put je bilo hladno, pazi, ja u majici kratki rukava. I sad ja ulazim u autobus, tresem se od zime, a došla sam ovako kratki rukav i kao, ljeto, kao, nije baš bukvalno ljeto krenulo, ali, mislim, izvinite, ako imate napolju 27, ono u 3 sata, pa šta je to, nek ljeto. I, užas jedan, i iskreno da vam kažem, baš sam onako pod utiskom od juče, strašno. I mislim da mi ozbiljno moramo da radimo na tom problemu. I onda se tako pričala sa tom prijateljicom, od kad je to već krenulo, to godinama već traje. I onda sam, iskreno vam kažem, povezivala sa tim bolestima, sa svim tim. Možda ja tu ništa nisam pravila. Ali ako se vi
Vratite recimo na Sarajevo, koje godinama pod teškom maglom, smogom, smradom. Pazite, ne radi ni jedna fabrika. Mislim, od čega je taj smrag? Ima tamo mnogo kola, to je činjenica. Ali to je grad u kotlini. I sad to vam je odozgo kao da sipate nešto. A šta je ovo ovde? Ovde imate reke, imate čistinu, dune, vjetar, nema ni košave, nema ničega da to otjera. Međutim, ovo je sad već simptomatično i ja kako sam to sad shvatila, otprilike situacija ide na ovaj način. Znači, krene to kao sunce i onda kiša. Ja ne znam da li sam vam pričala da je jedan moj drugar došao jedan dan na posao. Mislim da je bio 13. april ili 14. da vas ne slažem. Možete provjeriti i na toj internetu. Bila je kiša, isto je bilo nešto oko 2-3 popodne. Čovjek je došao kod mene na posao, njemu je po jakni bila kao, znate, no, kao osušena so. I ja kao sam uzela neku krpu u nadi da mu to pomogne da se obriše. Meni počeo peku ruke. Pa stavljaj pod vodu, pa stavljaj pod vodu, pa ono, otvori česmu da pršti. Pa maži ruke krema u jednom, drugom, trećom. Pa sačuvaj Bože, ja se uplašla, vjerujte mi. Baš sam se uplašla. I onda on sam počela povezujem se tu glavite, maskete, to sve oko nas. Ja ne moram da znači da sam to išto u pravu. Mislim, to moje povezivanje. Ali, čekajte, ja sam shvatila u stvari, znači, mora da bude sunce, da ti avioni prođu, onda oni to prospu, onda dođe oluja da to sve raznese i vjerovatno oni imaju po toj snazi vjetra, kuda će to da ode, u koji grad. I ja sam, vjerujte, odlučila, sad ću da počnem da pratim i televiziju. Da ja, da shvatim o čemu se ovde radi. I šta sad mi to moramo, da budemo i meteorolozi i da vodimo računa kako ćemo i šta ćemo. Znači, nas neko evidentno, znači, hoće sve da slisti sa lica zemlje. Pa mene baš interesuje, ono, znate da su bile neke emisije Zlatna milijarda, ovo, ono. I šta sad? Koja milijarda? Čega? Majmuna, ovaca? Ne razumijem. Pa kao mi ćemo biti roboti, ovo ono, majke ti. Pa ja stvarno ne znam. Ono, ispohića mala maca, šta su ovi? Mislim, ko, on je vic godni ili on bio prethodnica, ne kontam. Mislim, svakakvih je ti emisija bilo na YouTube-u i ti klipova i ti neki kvazi stručnjaka koji su to analizirao. Ovo bilo je, boga mi da vam kažem, i inženjera naši koji su takvi pametnice. Ja sam to sve slušala, znate. Pošto ljudi evidentno vole da lažu, to je činjenica. Uopšteno u vašem ličnom životu vi sigurno imate nekoga ko pokušava da vas laže za neku glupost. A od gluposti se kreće. Do sitne laže, do krupne, pa dalje. I sad vi pogledajte, mi sad imamo učene ljude koji lažu. I sad, eto, poslije svog ovog zatvaranja i upropoštavanja privrede, upropoštavanja naše ekonomije, ne samo naše, nego svih ekonomija, dokle smo mi došli, šta? Imamo gomilu preminulih ljudi i kao navodno to nije kraj, molim vas. Mislim, užas. Sad sam se ja obradovala kao preključe, eto, bilo to neka proslavca tu, malo nešto, futbal, ovo, ono. Sad čujem u Banja Luci se tukli navijači. Šta je vama? Mislim, stvarno ovi muškarci, mislim, ja da se ne razumijemo pogrešno, nema ništa protiv muškaraca, ali čekaj čovječe, možete li ništa normalno, vi samo se bijete, je. On ne možete dodati na jedan običan skup, a da ne pravite cirkus. I još kaže, ovde u Beogradu mlatili djevojke, milicije dolazili. U čemu je poenta? A opet u Banja Luci jedni druge tukli. Mislim, uopšte ne mogu da shvatim šta tu vama tinja. Jel ovi opet, ovi političari, oni vas pale da vi se nešto bijete? Mislim, i šta vi mislite, stalno da ćete se bijete? Red zemlje, red sode i bikarbone. Mislim, nemoj narode, ne može tako. Vi morate, stavite prst na čelo. Daj bre, ostavite ovoj djeci da dišu. Pustite je da žive. Ovaj 30 godina unazad što ste uprskali, uprskali ste. To je činjenica. Ne, ne možete reći da niste kad jeste. Uništili ste svoj život, naš život.
svi u nas do negdje nekog ko sad ima 30 godina. Ali ova omladna koja ima 18, 19, 20, daj bre, pustite ljude na miru. Djecu, eto. Kao, to su ljudi. Či imaju ličnu kartu, to su ljudi. Ne da ti im bre, da dišu. Pazite, evo sad dolazi ljeto, oni treba da idu na more, da plivaju, da se sunčaju, da idu sa društvom. Ko će da ide, gde će da ide, s kim će da ide? Mislim, razumijete me? Zaista ja nemam šta da kažem na ovaj ljudski bezobrazluk. Mene samo interesuje ko je dozvolio ovim ljudima da preleću preko naše teritorije. Ovi avion, ko je to dozvolio? Kako može bre čovječe nečiji nepoznati avion da preleće tvoju teritoriju? Pa neko je to mora da dozvoli. Znači vi hoćete da pobijete stanovništvo, ja mislim da to u cijeloj bivšoj Jugi se radi. To je nemoguće. Ne znam. Ljudi, stavite prst na čelo. Ovo nešto nije u redu. Ja vas srdačno pozdravljam. Živi bili, čuvajte se.